Ja sam bio u jednom periodu pre 5-6 godina ovde i sa velikim zadovoljstvom se vraćam u ovaj sportski grad. Cilj nam je, kao što je predsednik rekao, da se iz ovog ranga takmičenja vratimo tamo gde ovom klubu pripada mesto, po svemu i po tradiciji, po infrastrukturi i uopšte ljubavi prema fudbalu. Pred nama je neki 5-6 nedelja pripremnog perioda u kome ćemo pre svega pokušati da uradimo dobru selekciju igrača i da se što bolje pripremimo za predstojeće utakmice. Za sada smo doveli ove igrače koji su sa nama prisutni. To su igrači koji ne treba ih posebno predstavljati, svi ih znate. Ponikli su ili su igrali u nekom periodu sa Radnički. Tražit ćemo jednog centralnog napadača sa kvalitetom koji će obezbediti jednu razliku u igri i na kraju da i kroniše, nadamo se, našu dobru igru da kroniše i golovima. Ali tu nećemo stati, tražit ćemo i jednog kvalitetnog bonus igrača. Mi imamo među nama par bonus igrača, ali ćemo sigurno tražiti i tu neko povećanje, s obzirom da bonusi moraju da krenu utakmicu dva najmanje i da je njihov procenat u ukupnom minutaži u toku prvenstva ogroman i tražit ćemo sigurno i najkvalitetnije rešenja koja su moguća na tom mestu.